Ангелина Аслагич. «Отравленная туника», спектакль мастерской Петра Фоменко. Ангелина Атлагич, режиссер спектакля, Иван Поповский. Da zahvalim pre svega reditelju Ivanu Popovskom koji me je pozvao da radim predstavu i pozorištu Masterskaja Fomenko, upravniku Fomenko. И посебно... Ваня, я могу перевести так, все хорошо. Награда «Чайка» за костим представе «Отрована туника» московского студия «Фоменко». Сарадня с Иваном Поповским, која ће јој две године касније отворити врата Бальшоја. Позвана је да уради костим за оперу «Рат и мир». Као диригент најављен је Ростропович. Сан неостварив и за највеће руске уметнике. Браво, аплодисменты, бурнее, еще не так устали. Pa ne, verovatno je ta nagrada ipak onako utjecala na žalno obožavstvo, viš, neko kao... Jer očito je da dobijaju ti njihovi, naš najbolji... Deci ta čajka. Evo, ovde je ova grčka nagrada, to sam sad dobila, to mi je Unko poslao, a čajka je ova... Asija. Unkoski. A meni zvuči fantastično, to je nešto o čemu nisam mogla ni da sanjam, ni dok sam studirala, ni dok sam listala ove knjige o Bolšoju, o baletu i operi. Zaista nikada nisam mogla da zamislim da ću biti pozvana da radim tamo, a pogotovo takvu predstavu i u stvari takav projekat veliki kao što je Rat i mir. Bili ste u Bolšoj teatru? Da, bila sam prošlog meseca i zaista sam onako fascinirana kompletnom i zgradom i interijerom i samom produkcijom. Šta ste pomisli kad ste ušli unutra sa svešću da ćete vi to raditi? Pa još uvek nisam imala tu svest, jednostavno baš mi je to onako vrlo veliko iznenađenje i zaista i kada sam saznala da radim tamo nisam u stvari tačno imala pravi osjećaj šta je to, tek kada sam došla u Moskvu sam shvatila koliki to ima značaj i za njih tamo, a posebno za mene. Zaista je velika stvar, diriguje Rostropović. Sreli ste se sa njim? Da, sreli smo se i to je isto, ima veliki značaj jer je to njegov povratak posle ne znam koliko godina u Bolšoj teatr. Tako da cijela predstava ima niz onako značajnih momenata, a jedan od njih je njegov povratak u Rusiju i njegovo dirigovanje operom Rat i mir. To je i za njih veliki projekat. Apsolutno da. Pa dovoljno reći samo da ima 40 solista, dakle plus hor, koji broji preko 100 ljudi i balet. Ja mislim, će biti verovatno negdje između 300 i 400 kostima. Vi toliki, kako ćete to sve da poredite? Pa ne znam, mislim da nekako, iako je zaista to bilo za mene iznenađenje, ali u jednom trenutku sam se osjetila da sam spremna da uradim neki zaista veliki projekat koji nije samo najveći u sljedećoj godini, ja mislim da će to biti zaista najveći projekat u mojoj karijeri. Da, pa sve u vezi Bolšoje, opere Rat i mir je zaista onako bilo
neočekivano, a opet je došlo u pravom trenutku kada mislim da sam bila potpuno spremna za tako veliku predstavu, pa čak i nekakvi pokušaj koji su tamo bili da se nekako ja dovedem u pitanje u smislu da li ja to mogu, pa da to nije ni toliko atraktivan posao za mene, tako da bilo je različitih nekih ideja, ali ja sam to doživjela zaista kao jedan veliki izazov i nekako se nisam uplašila ni broja kostima, ni tako velike ustanove u smislu da je Bolšoj zaista jedno mesto koje je od istorijskog značaja. Nekako sam osjetila da sam spremna da to mogu da uradim i zaista sam uživala. Znači, to je posao trajao godinu dana. Ono što je lepo što su oni ostavili zaista dovoljno vremena za pripreme, za istraživanje. Imala sam veliki broj saradnika i u Beogradu, ali i u Moskvi. Znači, stručnim saradnika za uniforme, za izradu materijala, za patiniranje, za ukrašavanje kostima, i to je zaista jedno nezaboravno iskustvo. Tamo tačno se zna koji je glumio i koliko nije. Da, ali ono što je se pojavilo kao problem, da ono što je istorijski tačno i ono što možda taj stručnjak za kostim smatra da mora biti tako, u stvari u pozorištu, u kostimografiji, ta faktografija nije od tako presudnog značaja i mnogo je važniji utisak koji će to ostaviti kao celina, tako da u jednom trenutku ta velika pomoć koju sam imala se malo pretvorila za mene u nešto što je počelo da me guši i gde sam morala nekako da objasnim da ono što je istorija nije ono što je kostimografija i da to postoji velika razlika, pa sam se recimo u tim nekim posljednjim danima borila za neko svoje mesto i za u stvari prednost umetnosti nad istorijom i faktografijom. Što ste naučili tamo u tom angažmanu? Pa jako mnogo. Naučila sam pre svega da skice moraju biti apsolutno urađene kao jedan vrlo ozbiljan elaborat, jer jednostavno od trenutka kada one odlaze u realizaciju nemoguće je praviti izmene. To je nešto što kod nas bazira više na nekakvoj improvizaciji gdje vi možete u toku rada da nešto menjate, a od tada sam naučila da jednostavno skice moram da radim vrlo precizno i da tu nema nikakvih pomeranja i da na njima jednostavno moraju biti svi podaci koji su potrebni da bi se kostim realizovao. Baš zbog toga što ja u stvari tamo nisam imala priliku da budem u direktnom kontaktu sa ljudima koji realizuju kostime. Tako veliki poslovi donose i neki stres i neka neprijatna iznenađenja. Jeste li imali neki šok? Pa ne, u stvari sve je to tamo bilo tako dobro organizovano, onda moram priznati da nekako takav tretman, takvu neku umetničku slobodu, takav pristup radu u kostimografiji, mislim da to nikde nisam doživjela, to je zaista onako na svetskom nivou. I možda je moj problem bio u tome što sam ovdje navikla da mnogo stvari radim sama, da se ne oslanjam na druge, da jednostavno od početka do kraja ispratim taj proces. Tamo jednostavno postali su timovi koji su radili za mene. Moje je bilo samo da na neki način nadgledam i da imam nekakve primedbe. Svaka od 150 predstava na kojima je radila ima pečat njene ekstravagancije. Bilo da je to u svedenom obliku i apartnim tonovima ili u najvećim zamasima koloritnim i stilskim, sa maksimalnim iskušavanjem forme. Prvi doslovni spektakl potpisala je zajedno sa rediteljem Tomažem Pandurom 1997. kada je Solun bio kulturna prestonica Evrope. Bio je to spektakl Tišine Balkana. Vaša prva velika saradnja sa Borisom Miljkovićem. Koliko su ta iskustva ostavila traga u onome što radite i možda podstakle razmišljanje o mogućnosti češćih takvih angažmana? Gledano iz ove perspektive 13 godina kasnije, kada se setim te 97. mislim da je to u stvari praktično bio moj prvi posao u inostranstvu i da sam imala jako veliku tremu pred odlazak u Solun.
Pored tog posla koji sam uradila, tog dela video sa Borisom Miljkovićem, upoznala sam Tomaža Pandura i u stvari nastavila na projektu da radim i deo za koji je on bio zadužen, taj pozorišni. Tako da u stvari nekako kao da je taj neki moj angažman u inostranstvu i počeo te 97. jer sam evo sa Tomažem poslednjih nekoliko godina zaista više angažovana u svetu nego kod nas. Spektakl planetarnih razmjera je Eurosong u Beogradu, posle kojeg je srpski gost Gautier požurio u naš etnografski muzej. Umetnost i elegancija domaćeg na kostimu koji je za učesnike kreirala Angelina Atlagić bio i više od svega visokog, pa i mode. Pa uvek kada me Boris pozove, ja nekako već imam spreman odgovor da, posle tog našeg prvog iskustva u Solunu, koje je zaista bilo, tada se još uvek nismo dobro poznavali i mislim da je bilo malo nekog i preispitivanja u tom našem prvom susretu, ali kada se sve to završilo i zaista na obostrano zadovoljstvo, jer mislim da je Boris jedan izuzetno inspirativan reditelj i od onih reditelja koji vam nekako otvore neki novi svet, neki novi ugao, tako da vi pronađete u sebi nešto što niste ni znali da postoji. I kada me pozvao za Eurosong, nekako sam bez razmišljanja, koje to bilo zaista u trenutku kada sam bila zauzeta nekim drugim predstavama i zaista nisam imala vremena, ali to što mi je rekao i koncept koji mi ispričava mi se učinilo toliko zanimljiv da sam odlučila bez obzira na sve da prihvatim njegovu ponudu. Na kraju, kad ste imali ste priliku da vidite svoje delo na sceni, kako je to osjećaj? Pa nekako sve te stvari koje sam radila sa Borisom i Solom, Tišine Balkana i Eurosong, to je neka vrsta, to nije film, to nije televizija, to je zaista nešto što je spektakl, tako da samo to snimanje i same te probe imaju prosto jednu atmosferu koja je onako vrlo uzbudljiva i zaista onda kad se pojave ti kostimi na sceni, to je bilo veliko uzbuđenje za sve nas. Zanimljive su reakcije učesnika na vaš kostim. Da. Šta sve oni govore kad im donesete to čudo? Pa recimo, bilo je baš onako opšte iznenađenje, oduševljenje za tog pega, za tog krila, tog konja. Znači, ne samo igrač koji ga je nosio, već organizatori, producenti, svi koji su bili tu su nekako bili oduševljeni. Nekako. Iako su videli skice, ipak to sasvim drugačije izgleda kada je realizovano. I nekako, ja se jako radujem tome kada vidim tu nekakvu povratnu reakciju, znači kada ono što radim zaista nailazi na neki pozitivan odgovor kod onih koji to treba da nose, kada se oni isto tako osjećaju uzbuđeno i nekako privilegovano što imaju tako specijalne kostime. Thank you.
podsjećate na neku princezu, misli se da će sve to tako jednostavno. Međutim, šta vaš poziv zapravo podrazumeva? Pa, i meni se činilo da je to poziv za, za devojke, za princeze, za osobe tako koje žive u svom svetu, koje umeju da crtaju, koje umeju da maštaju, a da onda postoji jedan tim stručnjaka, realizatora koji te ideje realizuju. Već na prvim predstavama sam shvatila da ne postoji niko ko će realizovati te ideje, da između mene i tog dela ljudi koji realizuju nema nikoga i nekako sam korak po korak naučila da mnoge stvari radim sama. A na nekim mestima čak u vrhu te hijerarhije pozorišne, ja govorim sad o Baljšoju, o Moskvi, od kostimografkinje se očekuje da bude i švalja, jel? Pa, Boljšo je jedno sasvim drugo iskustvo i sasvim suprotno. Recimo, mogli bih za Boljšo reći ili za Rusiju da je to u stvari ostvarenje tih mojih kostimografskih snova. Znači da moja skica postaje apsolutno nešto što se mora realizovati do posljednjeg detalja i da zaista postoji tim stručnjaka koji radi na realizaciji tih kostima. Tako da, ali to je tek došlo 20 godina kasnije. Tako da sam shvatila da postoje mesta na kojima se radi drugačije, ali kod nas je princip da kostimograf u stvari praktično mora da organizuje, bar sam ja to tako radila, znači ako se sama ne potrudim da odem u inostranstvo, da nabavim te materijale koji su mi potrebni, vrlo je teško da će to neko drugi učiniti za mene ili da pronađem majstore, zanatlije, umetnike koji mogu da mi izvedu nekakve specijalne delove kostima. Ali ipak se ponegde očekuje da znate neke ručne radove, jel? Pa, postoje i takva pozorišta, recimo u Evropi, u Italiji, zatim u Belgiji, Holandiji sam se sretala, gde se od kostimografa očekuje da sam i izradi kostim ili da učestvuje u stvaranju dekora. I nekako meni ni to nije bilo teško, naprotiv, baš sam to doživjela kao izazov, pa sam na Siciliji sa svojom asistentkinjom ofarbala kompletan dekor, što moram priznati uopšte nije bio ni mali ni lak posao. Sa kojim predstavama i sa kojim rediteljima ste debitovali? Pa to se vrlo dobro sjećam. Znači prva predstava koju sam radila je bila u Subotici, još sam bila student četvrte godine. I dobila sam prvi profesionalni angažman u Subotici u režiji Primoža Beblera. Bila je to Gloria Ranka Marinkovića. I to je bilo onako moje vatreno krštenje. A sljedeća predstava koju sam radila je bila Medeja u režiji Miloša Lazina u pozorištu Boško Buha. Ako je sve tako, tada teško meni. Uzdišem i trpim sve bez rezultata. Uprkos poletu ljubavi mi strasne, vi još ne mislite da stvarno vas volim. Tandem snova često govore za Angelinu Atlagić i Miodraga Tabačkog. Iza njih ostaje uzdah, aplauz na otvorenoj sceni, pozorišta su na mukama kad iz opravdanih drugih razloga treba skinuti predstavu ili kad joj istekne vek, jer tad odlazi i raskoš, ekstravagancija, snaga umetnosti u sceni i kostimu Tabački Atlagić. Podanice verna. Pa da, ja mislim da je zaista Tabački jedna izuzetna ličnost i da sam ja imala sreću da ga upoznam i da u stvari praktično od prve predstave koje smo radili, to su pozorišne iluzije, u stvari uspostavimo jedan tandem kome je kumovao Jovan Ćirilov, on nas je spojio i mene sa Unkovskim i onda se naša saradnja nastavila dalje. I zaista moram priznati da je vrlo teško naći tako nekako odgovarajuće, kompatibilnog, na neki način slične estetike scenografa. Znači to je onako nešto što je zaista gotovo nemoguće, ali evo u ovom slučaju se desilo da se mi na tako jedan dobar način nadograđujemo. Obično je nemoguć spojiti tako dva jaka autorska rukopisa, ali u vašem slučaju to je bilo veoma podsticajno.
Da, baš i možda i stvar u tome, neki su mislili da mi mnogo to se dogovaramo i tako da, ali praktično se dešavalo da u stvari svako radi potpuno zasebno, možda samo bacajući malo pogled da vidi šta radi ove druge, a u stvari nismo se mnogo dogovarali, nego smo više nekako posmatrajući jedno drugo, u stvari se usklađivali, a bez mnogo reči i bez mnogo dogovora. Oni su jurodivi sanjari kada je u pitanju imaginacija, ali i hladni egzekutori kada je u pitanju tehnologija. Kada dođu da rade u neko pozorište, ateriraju kao jumbo jet na mali aerodrom. Tu odmah stvaraju svoju mikroklimu. Za njih se produžava pista, uvežbava se nova organizacija posla i red letenja. Jer o letenju se radi. Oni ne da nemaju strah od letenja, nego letenje ima strah od njih. U potpisu Goran Stefanovski, 95. godina prošli vek. Evo i sada, posle toliko godina, mislim i predstava koju smo radili, Figarova ženidba, da isto jedna tako vrlo uspešna predstava, zatim San letnje noći, Mizantrop, mislim da je bila Ne očajavajte nikad, to je sledeća predstava koju smo radili posle Iluzija. Način na koji sarađujem s Angelinom ostao je tajna za mene i posle tolikih predstava. Nikad mi nije postalo jasno kojim ona to čulom oseti, ne šta bih ja želeo, već gde će predstava da stigne i da se razvije. Zašto u Buretu Baruta pomera kostime ka 40-im, a sve se na kraju dogodi baš danas. Ona je divan, izuzetno precizan gledalac. Mnoge scene u mojim predstavama imaju bitan dodir Angelininih ideja i što je bitnije posebnog instinkta za pozorišno. Stojući kraj nje, na premijeri jedne od naših predstava na Električarskom mostu, rekao sam joj da je ona najveći umetnik od nas troje, da smo Mića i ja veoma ponosni na nju, da treba da ode u svet jer je to njen rang. Tako je pre 15 godina uz prvu Angelininu izložbu zapisao Slobodan Unkovski. Proročanstvo se bogato ispunilo. Ona jeste umetnik svetske klase, a njih dvoje već imaju i zajednički međunarodni opus. Pored okolnog domaćeg međunarodja, tu su Grčka i Nemačka. U Wiesbadenu su sarađivali na predstavi Kamen Mariusa von Mayenburga, a u Epidaurusu ostvarili monumentalnog Oresta. Sve češće se pojavljujete i kao scenograf. Pa da budem iskrena, da.
Jeste da je to više posla i da je nešto što sam se u početku i plašila da li to uopšte umem da radim, ali sam imala sreću da sam moje prve scenografije radila sa Aleksandrom Popovskim, koji je tvrdio da se njemu baš taj moj pristup, to što ja tvrdim da ništa ne znam o scenografiji, jako dopada, jer on i ne želi te scenografije koje viđa na sceni, nego nešto sasvim drugačije, što u stvari on je rekao to nije scenografija. Ali i tu me nekako oslobodio da u stvari otkrijem da imam smisla i za to. Znači da nije samo kostim nešto što me zanima, pa radeći scenografiju sam stigla do svetla i to je nešto što mi je postalo jako zanimljivo. Tako da i ove poslednje predstave koje sam radila sam zaista bazirala nekako ceo svoj scenografski koncept na svetlu. A i preko vremena sam čitala i neke kritike za predstave koje sam radila Roberto Cuco i tada nisam obratila pažnju, izuzetno se hvali svetlo koje recimo kao nije do sada viđeno na beogradskim scenama i tako, ali meni je zaista vrlo inspirativno u stvari postalo da jednostavno radim kompletnu sliku. Znači to više nije samo kostim, to nije samo kreiranje lika, to je jednostavno kompletan taj vizualni identitet predstave. Za koje predstave ste radili i jedno i drugo? Pa radila sam za mame mu koji je prvi počeo, to je onako jedna od prvih, u stvari prva profesionalna predstava Popovskog u Makedonskom narodnom teatru, koja je posle bila i na Bitefu i dobila Grand Prix. Radila sam Drakulu, Pilomen, Višnjik u Narodnom pozorištu. I evo, posljednja predstava koju sam radila, Kamen, sa Jugoslovenskom dramskom, sa Egonom Zanimom sam radila dosta uspešno. Tako je moralo biti Močvaru. Močvarom ste verovatno iznenadili ove momke koji dobro poznaju tehnologiju svetla i tako. Pa ne znam, Močvara je ovako bila vrlo, vrlo veliki izazov, zato što sam otkrila da sama scena Jugoslovenskog nije baš pogodna za koncept koji sam imala da napravim pejzaž, tako da sam se malo pomučila, ali mislim da smo na kraju uspjeli, u stvari to je i neki moj pristup kada se bavim scenografijom, da ne radim isključivo neke predstave koje su moderne, savremene. Baš volim da koristim te neke stare tehnologije, znači slikane rikvande, slikane kulise, kao što sam ta radila u Višnjiku i tako. Tako da u stvari od nečega što se smatra prevaziđenom pozorišnom tehnologijom pravim nešto novo. U ovom trenutku u evropskim prestonicama idu predstave sa vašim kostimom. Ko je sve, gde, šta se daje od... Pa evo, ono što je meni najzanimljivije, to je da se ta predstava Otrovana tunika, koju sam radila 2002. u Moskvi, za koju sam dobila tu čuvenu nagradu Čajka, ona se igra već, znači, 8 godina i ono što me jako obradovalo i iznenadilo, a to je da postoji lista čekanja od 1,5 dana da bi se kupile ulaznice za tu predstavu. Zatim u Bolšoju se još uvijek igra Rat i mir je na repertoaru, igra se Nosorog u istom pozorištu Fomenko. Mislim da se u Madridu igra balet Alas, koji sam radila u koreografiji Naća Duata, i on gostuje jako mnogo po svetu, s vremena na vreme na internetu pronađen samo da su bili u Parizu, u Njujorku, u Sidneju. Onda se u Wiesbadenu igra Kamen. I ne znam, ove predstave koje sam radila u Grčkoj i u Španiji, one se uglavnom, njihov princip je da se igraju po 2 meseca, tako da one ne nastavljaju život kao ove u repertoarskim pozorištima. Nekoliko velikih reditelja ne može uopšte da počne da radi bez vas. Vi znate naravno koji su. Unkovski, Pandur, Popovski, 1-2. Da, to je zanimljivo kako se to nekako vremenom
iskristalisalo i nekako smo došli do toga da zaista zaista je ta saradnja postala, bih to rekla, nekako nešto što inspiriše i njih i mene. Tako da... Jedni drugima zapravo određujete meru slobode umetničke. Da, oni su vrlo specifični, znači ako govorimo o Unkovskom i Pandurku su zaista reditelji koji svako od njih ima vrlo zasebno neku rediteljsku estetiku, poetiku, a opet u pristupu saradnicima, glumcima su vrlo slični, a to je da svakom daju jednu ogromnu umetničku slobodu, ali koja je u stvari omeđena nekom njihovom koncepcijom. I to je u stvari jako prijetan osjećaj da se nalazite na jednom vrlo sigurnom terenu, a da imate apsolutno slobodu. Poznanstvo u Solunu sa Tomažem Pandurom osnažilo je inače raskošni potencijal kostimografkinje i zajedno nižu uspeh za uspehom. 2005. Inferno, 2006. Balet Alas, Španija, 2007. Kaligula, Zagreb, Budva. Tu se ponajviše potvrđuje Tomaževo zapažanje da je senzacionalan način na koji Angelina svlači glumce. A ja te toliko mrzim. Pozvao da radimo, smo stvari imali ogromnu tremu pomišljajući na sve te predstave koje on već uradio. Ali smo se nekako, čini mi se, što smo u Solunu prepoznali kao ljudi koji imaju sličnu estetiku i nekako odnos prema pozorištu je sličan, a to je ta neka strast, znači nešto da mora biti urađeno savršeno, perfektno i da u stvari ništa ne može biti izgovor da se ono što zamislimo ne nađe na sceni. Da li je on ekstravagancija? Da, apsolutno, u svakom smislu. Njegove ideje su ekstravagantne, način na koji radi je ekstravagantan, znači on kad dolazi u neko pozorište. To je vrlo zanimljivo da većina reditelja koji odlaze da rade u inostranstvu uglavnom nemaju hrabrosti da povedu saradnike sa kojima su do tada radili, recimo odavde. I Unkovski i Pandur imaju to zaista i moć i snagu da prepoznaju umetnike sa ovih prostora i da ih na neki način plasiraju u inostranstvu i na neki način promovišu. Znači, oni se ne plaše i moram priznati da nije uvek lako da se izbore da imaju svoju ekipu. To je za reditelje jako veliki problem dovesti ekipu, jer naravno da u svakoj zemlji postavljaju uslove i insistiraju u stvari da deo ekipe bude iz te zemlje u kojoj se radi, ali evo Pandur uspeva da gotovo svi saradnici budu oni koje on želi. Naravno, nije presudno odakle mi dolazim, jednostavno mi smo saradnici koje on želi da ima u svom timu. Nagrada Max, glavnog udruženja španskih autora i izdavača, u najužem izboru našla se upravo zahvaljujući kreaciji u predstavi Baroko. Nagrada Max sledi model francuske nagrade Molière, britanske Olivier i brodvejskog Tonya. Svečanost u teatru Kujas na Kanarskim ostrvima direktno je prenosila televizija Espanola. Thank you.
se adivina, señora. ¿Qué pasa? Dice que no esperaba. Yo sé que sí esperaba. ¿Qué quería tanto? Es muy gran honor para recibir este en su propio país, pero en otro país significa mucho, mucho más, y él significa que el arte no tiene fronteras. Od samog početka rada na kostimima, Tomaže stalno pričali, moramo smisliti nešto za venčanicu, to je centralni kostim, to se nekako, to je glavni problem koji treba rešiti, jer u originalnom tekstu ta venčanica izgori. Naravno, pošto smo imali problem da se sve to dešava u antičkom teatru u Meridi, vatra nije dolazila u obzir, a još i sama scenografija bila od slame, tako da je to zaista bilo isključeno. Onda smo imali različite ideje od toga da odleti. I na kraju nekako, ja sam stalno govorila da ćemo nešto smisliti, da će to biti. I zaista je u stvari to bio jedan proces od 3 meseca gde smo prošli najrazličitije ideje i na kraju, kao što to obično i biva, ono što je najjednostavnije je bilo i najefektnije rešenje, a to je da smo napravili venčanicu od papira. E sad, ne samo da smo je napravili, već i u stvari to pravljenje venčanice bio nekakav ritual pre svake predstave. I u stvari je trebala jedna devojka koja je bila zadužena za rekvizitu da u stvari po mom nacrtu i objašnjenju svake večeri pravi tu venčanicu. Ja sam je jednom pokazala, ali je Tomaš svaki put primetio ako to nisam radila ja, ako je radila ona, jer sam ja svaki put dodala neki novi detalj, tako da je u stvari na kraju sam prihvatila da zaista do kraja ja sama svake večere, što je trajalo po par sati. Kako u glavi obavljate taj kreativni transfer, prelazak iz epohe u nešto savremeno, iz jedne zemlje, iz jednog temperamenta u drugi? Moskva, Španija, London, Grčka? Da, pa može se učiniti da to može da stvori nekakvu zbrku ili recimo da mi se pomešaju stvari, ali naprotiv, baš to, ako radim paralelne poslove, u stvari imam mnogo veću koncentraciju i dok radim skice, znači ja ih potpuno nekako osmislim i završim i mislim da sam u stvari u tom nekom letećem svom životu u stvari postala mnogo organizovanija, mnogo preciznija, mnogo tačnija. U stvari da je to kao neka vrsta treninga. U poslednjih mjeseci sam imala problem da sam u istom danu morala da radim na 3 predstave istovremeno i recimo to je nešto što je prilično teško ako se u istom trenutku nađete na idejnom rešenju 3 predstave, ali to je isto samo pitanje organizacije. Koje je vaše glavno inspirativno polje? Istorija umetnosti, savremeni život, etnos naš ili drugih zemalja?
Pa sve to nešto što u svakom slučaju uvek konsultujem u zavisnosti od dela, ali ono što je osnovna moja inspiracija, to je u stvari taj neki moj unutrašnji svet. Znači, u stvari to delo koje pročitam pre svega mora da prođe kroz mene i onda u stvari više tragam u sebi za nekom inspiracijom nego van sebe. Imali ste jedan izrazito floralni period. Da li je to nekakva vaša veza sa detinjstvom? Pa verovatno, mislim, sećam se to je bila ta davne 90. Kada je počeo rat i možda je baš zbog te tako mračne situacije nekako sam imala potrebu da taj svoj neki pozorišni svet obojim tim jarkim bojama i da unesem neki optimizam. A cveće jeste nešto što je vezano i za moje detinjstvo. Moja baka je imala jedan fantastičan vrt, jednu baštu koja je podsjećala na engleske bašte, jer je apsolutno bila neuređena. I ona je to gajila najraznovrsnije cveće i u stvari je imala veliku ljubav koju je kasnije nasledila moja majka. Pa smo, u stvari, ceo život sam bila okružena zaista nekim fantastičnim cvećem. Ruža? Ruža, da, ruža, ali i zaista sve druge vrste cveća. Ja sam ovdje kao dete volila da se skrivam u tim grmovima i baštama. Jako mnogo vremena sam provodila sama, posmatrajući biljke, njihov oblik, miris. Tako da je to nešto što mi se zaista ovako iz detinjstva nekako uvezalo. Jeste pričali s njim? Pa sreće da sam pričala, sam se u stvari jako mnogo igrala sama i u stvari sam izmišljala i pravila nekakve svoje igračke. Imala sam taj neki svoj, vjerovatno, prvi pozorišni svet. Srednjoškolka sa prvim honorarima za crtanje stripova i karikatura. 1985. diplomira na Beogradskom fakultetu primijenjenih umetnosti sa prosekom 10.00 i ta vrhovna ocena preći će i na većinu od 150 njenih budućih poslova, od kostima, scene, svetla, do izbornih kampanja i TV spektakla na otvorenom. Od 1999. predaje na Fakultetu dramskih umetnosti Cetinje. Iste godine održala je niz predavanja i prezentacije na univerzitetima Nebraska, Indiana, Oklahoma, Kansas, Texas. Pored pomenutih priznanja ima 5 Sterinih nagrada, 3 Ardaliona Užičkog festivala najboljih pozorišnih ostvarenja, više priznanja kritike, a osvojila je priznanje u Sloveniji, Makedoniji, Crnoj Gori, Atini i veliku nagradu u Lupuce i Ministarstva kulture Srbije za visoka dostignuća u predstavama Rat i mir i Inferno. Na vagi srce. Kad razmišljate sad, posle toliko iskustva, i o svom pozivu i o kostimografiji uopšte, da li se takozvano novo vreme uopšte meša u shvatanje kostimografije? Mislim da svako vreme ima nešto novo, tako da mislim da može da se govori o razlici između 90-ih i u ovom kraj 90-ih, početak ovog 21. veka. Mislim da se dosta izmenio pristup kostimima i tu imamo jednu vrlo
zanimljivu pojavu, to je da scenski kostim gost postaje gotovo kao savremeni, kao svakodnevni, gotovo je, možete reći, demode ako radite klasike u istorijskim kostimima, toliko je taj savremeni postao dominantan. A opet u modi vidimo jedan scenski pristup. Onda revije izgledaju više kao pozorišne predstave i pretvaraju se u pozorišne predstave. Pozorište kao da hoće da se udalji od te bajke koja u stvari... Da, mislim da je možda sad nekakva tendencija da pozorište postaje što više stvarno, da zaista nekako ne možemo više da verujemo u te kaširane predmete, u nešto što je nekakav kostim koji se prepoznaje kao nešto što je kreacija, u stvari se očekuje neka vrsta iskrenosti, tačnosti i preciznosti. Možda je to samo prolazni trenutak, jer ja mislim da je čar pozorišta baš u tome što nekako verujete da je taj drveni mač pravi i da će neko zaista biti mrtav. Se pri otkucaju crkvenih zvona raskrile jata crnih kavranova i polete ga visko plavom nebu u Bežaniju ili u Lovu. Lagano, ukovrđeno povetavca kroz grad teče reka u kojoj se ugledaju i vrane i nebo. Deca u tom gradu ili sede nagnuta nad svojim knjigama, ili na ulici igraju predsarice, ili čekaju na gospodina učitelja da im udeli kaznu. Seljaci tromim i teškim korakom teraju volove na pijacu. Vojni orkestar šljašti od Rima zastava i uniformi. U jednoj kući kraj reke je tiho. Uporno rukom tera na stranu svoju sjajnu crnu kosu. Zastane ispred visokih, belih vrata. I pored toga što toliko radite, malo gledam za odmor, vaš problem je kad i to malo ne radite, jel? Pa da, posle toliko godina bavljenja ovim poslom koji je u stvari vrlo specifičan i kao svaka umetnost ona nema radno vreme. Znači to i kada se čini da ne radim ništa, ja nešto radim. I u stvari sva ta putovanja i te premijere i sve to što nekako zamara, ali u stvari isto vreme i odmara. Posle toga shvatite da u stvari baš taj rad na tim predstavama vaš život, a da ovo drugo i nije baš ono što je toliko zanimljivo, uzbudljivo, jer zaista je pozorište jedan svet koji je vrlo specifičan, zavodljiv i nekako još Miloš Lažadin mi je na toj prvoj predstavi koju smo radili rekao kako jednom dotakne vrata pozorišta, otvori, nikada više ne izlazi napolje. Vi ste i profesor.
šta kažete, nezavisno od praktičnih stvari koje im pričate, da li imate neku rečenicu kojom ih dočekate? Šta će ih čekati u životu ili neće? Pa ono što meni odpada na pamet, to je ono što su meni i nama u stvari na primjenoj akademiji govorili profesori, recimo Moma Marković, profesor večernjeg akta, Jale Janković, Miloš Bajić koji je predavao anatomiju, a to je da se trudimo što više znanja da prikupimo na akademiji, znači da naučimo da crtamo ruku, kontrapost, da je to strašno bitno jer kasnije u životu više uopšte neće biti vremena da nadoknadimo to. I znači to sad što naučimo, to je ono što će nam u stvari ceo život nekako biti ono što je sa nama. Naravno da umetnik napreduje dalje, ali nekako ta osnova je nešto što je vrlo bitno. I ja pokušavam svojim studentima to da objasnim koliko je bitno to vreme studiranja i koliko ono što sada nauče će biti zaista, jer kasnije u stvari umetnik ostaje sam, stalno je u dilemama, nema nikog da mu pomogne. U stvari jedino na što može da se osloni, to su ta neka znanja koje je stekao i koje može dalje nekako da širi i da se usavršava. Unkovski počinje da režira tek pošto je siguran da mu je ona saradnik. Pandurove renesansne zamisli funkcionišu u punom snagom od trenutka kad mu stignu njene skice. Prodavci tekstila joj se klanjaju i zatvaraju radnju pošto ona uđe da bira materijale. Gledalci se opredeljuju za predstave sa njenim kostimom. Dekadencija, romantika, mašta nepojmljivih razmera, skupoća u svakom smislu, elegancija, kapric, beskompromis. Sve je to ukrojeno i sašiveno u oblacima ženskih suknji ili otmenim trenčkotima, što će učiniti da ostvarenja sa njenim kostimografskim potpisom pamte kao najveće spektakle i izuzetne događaje. I glumac tad osjeća da je pozvan da da maksimum, jer je na izvestan način počašćen, izazvan da bude na visini. Atlagić je danas marka između Lacroixa i Gautiera. Upravo ta trojka angažovana je u istom španskom pozorištu. U Moskvi ne računaju, ne koriste izraz skupo je, samo brinu da li će imati sve uslove da realizuju njene ideje. Četvrti april 2010. Hol Staatsoper unter den Linden, opera pod lipama u Berlinu. Premijera baleta Simfonije tužnih pesama, reditelj Tomaš Pandur, koreograf Ronald Savković. Glavnu ulogu pleše svetska zvezda, naslednik Nurejeva i Barišnjikova, Vladimir Malakov, kostim Angelina Atlagić. Vizualni ekstremizam Pandur impulsivnosti dovršen je njenim autorskim znakom. Kritičari su požurili da simfoniju proglase berlinskim vizualnim čudom. Angelina je već u Moskvi, u teatru Fomenko. Alisa i zaogledala. Thank you very much.